Izazovi su brojni. Prvo, ono što najviše napreduje, te je tehnologija i u skladu sa tehnologijom mi možemo da gradimo svoje metode, dijagnostičke kao i operativne metode u lečenju naših pacijenata. Naravno, prvenstveno mora da bude briga o našim pacijentima, a to su majke i deca. Znači, o njima moramo posebno da brinemo i to su u stvari najveći izazovi jer nas stavljaju u stvari pred brojne izazove u smislu povećane brige, tačnije dijagnoze i pravovremenog lečenja. Ove godine, posle 6-godišnje pauze, organizujemo ponovo Niške dane i to su 26. Niški dani po redu, a takođe je i jubilarnih Niški dani, znači zbog 60-godišnjice od prvih Niških dana koji su organizovali. Izuzetno mi je zadovoljstvo da smo mogli u sklopu Niških dana da organizujemo i izložbu kojom smo hteli da se vratimo malo u prošlost i da vidimo ko je tada učestvovao, na koji način i kako je unapređivano zdravstvo u Nišu, naročito u oblasti ginekologije i akušerstva. Na izložbi su zbornici radova koji su od 65. godine kad su prvi Niški dani organizovani nadalje, ono što smo mogli da nađemo. Tu su takođe i lekari koji su bili u to vreme eminentni i glavni u organizovanju i naravno tu je brojne slike koje pokazuju u stvari naš život i rad u proteklih 6 decenija. Oko 40 do 50 lekara bilo uvek na klinici za ginekologiju u prethodnih 5 decenija, da bi se smanjio broj u zadnjih 1 deceniju do 2, tako da sada ima 32 lekara na klinici. Sutra se održavaju Niški dani, 26. po redu, i to je skup svih kliničkih centara iz Srbije, znači bit će oko 250 učesnika sa 16 predavanja. Svaki klinički centar učestvuje na Niškim danima sa po 2 predavanja, tu se razmenjuju iskustva i Niški dani su pod nazivom Novine u ginekologiji, perinatologiji i akušerstvu.